Prošle nedelje proslavljen je 24. rođendan Megatrend univerziteta. Tamo je bilo dosta poznatih ličnosti, ali i naša koleginica Maja Radak. Megatrend večeras slavi 24 godine postojanja. Ova najveća i najstarija privatna visokoškolska institucija u Srbiji osnovana je 1989. godine kada je upisana prva generacija od 170 studenta. Zadovoljstvo mi je zaista da sam ovde, jer sve što traje toliko godina znači i da vredi i da pre svega u ovim teškim vremenima jedan privatni univerzitet opstaje, a što je još važnije i ono što je već drugu godinu za redom ovaj univerzitet dao mladim ljudima jeste šansu da prvu godinu studiraju besplatno. 24 godine Megatrend, imamo mnogo poštovanje sa profesor Jovanović i šta on je radio, to je veliki univerzitet, koji ima mnogo prijatelj i mnogo ministri također. To je vrlo dobro, ima vrlo dobro saradnje. Mislim da je ovo jedan od dragulja naše akademske opšte elite i dovoljno vidjeti ko je sve iz javnog života ovde prisutan svih ovih godina i da čovjek prosto shvati da se radi o jednom velikom uspehu, jednom dobrom okidaču za neka bolja vremena i za Srbiju i za region. Evo, ovde je lepo i vrlo svečano i puno ljudi ima i eto tako, jako mi je drago što nastupamo večeras. Srećan im rođendan, naravno. A sve ostalo što postoje neke priče, to je sasvim prirodno, jer ako ste najveći i najbolji, imate jedan sklop odličnih profesora i veliki broj studenta, logično da drugi žele to isto, pa malo možda neka priča koja nije pozitivna možda i da iscuri. Mene iznenadio ovaj članak u New York Timesu i prijatno i neprijatno. Pošto je novinarka New York Timesa prilično nespretno izvukla nebitno umjesto da izvukla bitno. Ili se radilo o nekompetenciji novinarke ili u nekoj zloj nameri, međutim ja na to gledam sa simpatijama i ovo što ste vi lepo rekli, svaka reklama, čak i negativna, je dobra. Fakultet obraća pažnju na praksu, zato što su profesori fleksibilni u odnosu na druge fakultete, zato što možemo da im pošaljemo e-mail u 3 ujutru i da nam odgovore ako nam bilo šta zatreba. Da li misliš da poslodavci i dalje podcenjuju privatne fakultete prilikom zapošljavanja? Pa nažalost podcenjuju, ali na nama je da razbijemo tu predrasudu svojim dobrim radom, uspehom i dobrim poslovanjem. Mi u završnim godinama šaljemo studente na praksu i oni na neki način, pored teoretskih saznanja koje steknu na Megatrendu, dobiju jedan kvantum praktičnih saznanja. I kako je na kraju državni sekretar Borovčanin rekao, obrazovanje je izuzetno bitno jer samo mladi i obrazovani ljudi mogu izgraditi dobar društveni sistem.